Thank you.
Željko Šutir. Ako ide na go-go. Ne, ako ide će šepo go. Ba je, ovo će preko gola. Ovo će da treba punuti jedati. Daje. Vrat u gomenu! Batu, sedi, Batu. Znači, sutra ima svakog.
Ajde, oprošta, sad spremi se za kupovac, to je naš, to su naši terenu. Da li mu kažeš, zovnite, ali ko će zove, pa znaš kada će otiru? Nikad pa ni ono.